Nezaposlena lica različite starosne dobi i ideja započet će pomoću subvencija sopstveni posao. Ova sredstva 27 lica koristit će da godinu dana uplaćuju obavezne poreze i doprinose i svoj posao razviju da postane održiv. Oni kažu da im ova sredstva puno znače. Otvaram agenciju za digitalni marketing, za izradu web sajtova, fotografije, održavanje društvenih mreža. Značajno su mi, obzirom da tek startujem, pokriće bar prvu godinu se tiče poreza i doprinosa. Mnogo mi znači, mislim, trenutno ovu situaciju, meni znači to dosta da krenemo. A onda nadalje vidjet ćemo ako sve to ide po planu, onda može da razvijemo malo i što kažu ti, da povećamo. Pa meni mnogo znači, da kažem iskreno, do sad nisam to imao i tako, ali znači će mi da još jednu godinu radim, da steknem uslov da idem na biro da bi ostvario penziju. Ugovore nezaposlenim licima kojima su odobrena sredstva dodelila je Slađana Mančić, pomoćnica gradonačelnika Pirota. Ona kaže da grad programe realizuje od 2015. godine samostalno, a od prošle godine u saradnji sa filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje. Ove godine grad je izdvojio 3,2 miliona dinara, Republika oko 2,5 miliona i zahvaljujući ovom budžetu koji je 5,65 miliona dinara, odobreno je 27 subvencija. Prema rečima Aleksandre Stojanović iz Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, za 5 godina programe za samozapošljavanje koristilo je 110 lica. Kroz ovu meru do sad je bilo uključeno zaključno sa 2019. 110 lica. Nadam se da ćemo saradnju nastaviti u istim tempom. I dodala bih samo da pored ovoga što je lokalna samouprava prepoznala i izdvojila sredstva za samozapošljavanje i uključila 27 lica, Nacionalna služba ove godine je izdvojila 60 subvencija za samozapošljavanje takođe uz uključivanje preko 20 miliona dinara. Pored toga dobili smo pred par dana proširenje i bit će rešeno još 40 zahteva, tako da ova mera je vrlo atraktivna i tražena i gledali smo, znači, da izađemo svima u susret. Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj kaže da je po ovom pozivu za dodelu subvencija pristiglo 59 zahteva, od čega je odobreno 27. U poslednjih 5 godina koliko realizujemo ovaj program u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, ove godine je bilo najveće interesovanje za ovaj program. Imali smo ukupno 59 zahteva, od toga odobreno je 27 subvencija za samozapošljavanje. Ono što želim takođe da istaknem, da su pripadnice lepšeg pola takođe bile veoma aktivne po ovom programu. Od ukupnog broja odobrenih subvencija, gotovo polovina je pripadnica ženskog pola, ja im na tome čestitam. Svima želim puno uspeha u daljem radu i želim da vaš biznis opstane i bude održiv za duži vremenski period. Dodelom ovih ugovora završeni su programi planirani lokalnim akcionim planom zapošljavanja. Osim subvencija za samozapošljavanje, realizovani su i programi obuke na radnom mestu, javnih radova i stručne prakse. Cilj ovih mera je povećanje stope zaposlenosti u Pirotu. Ukupna vrednost svih programa je 21 milion, od čega iz gradskog budžeta izdvojeno 19 miliona dinara. Realizacija svih programa obuhvatila je oko 170 lica.